Šta da radim s tobom, kaži mi. Ja znaš ti koliko mi trošimo tih vlaznih maramica? Nije ništa smešno. Ja vidi ovo. Svaki dan po 3 pakovanja kupujem. Šta? Vidi igračke, puna kofica, gledaj. A ti se igraš s ovim. Hvala vam. Mama, kako kažemo mama? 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 Mama, mama? Tata? A tata? 2016. godine, dobro. Neće ja pričati. Baba, baba, baba. Nemo mama, tata, samo baba. Mama? Ljubko, mali, slatki, nemoj da mi rušiš sve živo, ej. To su tu tatine stvari, to se gore ne dira, ništa. Ne dira se ništa, ej. I hajde da krenemo od samog početka, da se vratimo nekoliko koraka nazad. Kako si uopšte odlučila da odiš na služenje? Može, ja sam odmah nakon fakulteta, nakon završenja... Pališ klimu, a? ...komunikologije, odlučila da odem. Bože, bože. Da bih kao pojedinac nešto... Bože, bože. Bože, bože. A vidi ovo. I to je nešto što je mene osnovno motivisalo. Sljedeće...